Dobro jutro. Nekom danas sudi, pa moram da ga vozim u Doboj. Sati 7:21. Kokaš ćeš ti na suđenje? Nije do mene. Kako ne do tebe, je do mene. Pa i to da. Pa okasni ćeš na suđenje, znači ja bi kriv. Ja, šta sad? Pa ništa, nek čekaju. Nekom danas sude, ja ne znam kome. Neko viče, kaže da meni sudi. Ja reku, ne vjerujem. Nego ne. Pa ne mogu meni sud kad ja nemam takav osjećaj da meni može neko nešto sud. Razumiješ? Ljudi, ima ovaj svjedok, on zaštićeni. Žena. Nemam ja osjećaj da se nama sudi, zašto? Ona je kao neki svjedok. A tam piše Begi da meni treba nešto sudi. Ja ne znam ko to meni može suditi, zašto? Ne znam šta hoće od vas. Ja ne, bojma šta hoće od mene. Da su mi sudili možda, šta ja znam, 2020. Dok je bilo friško. Da? Dok je bilo friško. Da. Evo što je ovo ljudno snijeg, ovo palo. Ne znam šta bi te rekao, možda 2021. da bi ja možda osjećao, možda bi ja osjećao da meni sude. Ovako ja nemam pojma što ja idem u Doboj. Eto, ja pojma nemam što ja idem i otle meni da sudi. Ja nemam blage veze. Ja sam to zaboravio, ba. Nisam se naspao. Nikako. Aj dobro što sam nisam naspao, nego što sam ja pod utjecajem opojnih droga. Ja sam sinoć krenuo da legnem oko 12. I rekao, bit će to meni poteško zaspat, znam ja to. Ja 10 mg bosaurina. Kada žena bit će puno. Učeo, ma neće. Zato popio još 10. Ma neće. Da će biti puno, da potvrdi. I krenuo ja. Onaj Jugoslovin. Opet neki video snimio o meni. Rekao, aj pušću da vidim šta priča i zaspaću. Aj joj, ne moram ja zaspati. Popio 10 mg, gotovo. Znači, kroz pol sata morate hiti. Ne mogu zaspati. Isto, hoću da zaspim, a hoću da čujem šta laju o meni. Isto onaj, stade video. Rekao, što stade video, nije valjda kraj. A vam preokrenuo se kunja. Kad ja kad je video zapis nije dostupan, rekao šta je, nestalo mi interneta, šta li? Kad ja nije ima dole onaj burek Wi-Fi. Rekao šta je sad? Sklonio video ili ga izbisao ili ga stavio privatno, ne znam šta je rekao, pa jebem ti, belaj. Ode mi dokazni materijal. Reko, nije do sad bježu s tim videima, ja to sutradan pustim u OBS-u, prokomentaršim šta je ispravno, šta nije i meni ostane taj video, razumiješ? Probo ja zaspat opet.
Rekao, ajde, dobro sad. Nema šansi. Nema šansi da mogu zaspati. 10 mg. Znači, konj bi zaspao. Ali ja ne mogu, imam suđenje sutra. Bila danas. A mene ufatio fičur, ufatila me, huja šta ona je tamo priča o meni. Isto reloa tam vam, isto, ne znam šta sam nešto drugo gledao, nema pojma. Isto se pojavi taj video. A rekao, šta, sad se, sad ga nestalo, sad se pojavi. Rekao, moram ja ovo skinuti, ovo je dokazni materijal. Neko on tam priča čači svom da to ne podliježe ovom onom, da ne interese to mene šta stalno govori, da ne podliježe tužbi, da nije vagazno. No, tamo kleveta, rekao, kleveta. U 2 sata me še nije. Odšao tam u sobicu. Pokrenuo OBS kao da ću lajvat. Samo krenuo kameru tamo na zvučnjak. Rekao. Neće opet sklonit, stavit će na privatno. Biva ja lajvan sam sa sebom, niko ne vidi. Još sam ja to ubrzo na 1.25. Rekao, kad će ovo piše nešto 2 sata. Kad ću leć? Ako ono je zustavljeno, on će tamo nas snimat, pita Boga šta koji će idući video otvoriti. Jedan to mora neko zaustaviti. Ja se muho tam vam. Uradio to 3, koliko je bilo? 15 do 3. A ja u 6 trebam ustati. Rekao, šta bi mogo, koji bi mogao biti izlaz iz ove situacije? Izlaza nema, već sam ga zabrljio. Rekao, još 10 mg. Gru, u 3. Rekao, 10 i 10, 20. Znači, bika obar. Ja sam zaspao u 3, u 3:30, ne znam nija. Kad nešto me drma neko. Pa kaže, ustani. Drmao, nisam te drmao, ovo je tako. Nešto nije, me budilo. Nije sam te probudila. Nešto me budilo. Pa ga drmao. Aj kaj ustanem, možete vi kaj ustane, ne mogu ja ni progledat, a kaj malo ustane. Ja sam legao u 3:30, ona me budi u 6, razumiješ? Mislim, ja sam uspio zaspat u 3:30. Sa 20 mg bosa urina, ljudno. Pa tu neko da je popio, spavao bi peda, ona. Tako, ali ne bi ja svijedno zaspao do ni prvi, a? I da nije ovo taj video izbacio. Ne mogu 10 mg zaspat. Suđenje, ljudno, suđenje, razumiješ? Ja to čekam 15 mjesec dana, otkad čekam. To je zakazalo tam termin, hej, haj. Haj ti sad čekaj. Rekao, otkad ima pravo da men sudi. U mojoj glavi je to drugačije posloženo. Na mene to nije legalan pretres i ništa nije legalno. Kako ništa nije legalno, nije legalno ni suđenje, a još ipak. Ne veš ti. Kad ja te tuži, kad ja ti sudi, razumiješ? Ne pika se ono što ja kažem, to se ne pika, pa reku. Što će džabe ići na sud kad se moje ne pika? Ja ću sam pojaviti šut. Prošli put sam zaratio. Sad sam omavljen da Bog da ja ću sad danas ratovati, ja ću zaspat u posud. Me čini, mene će privaliti.
sad će ova kola imati 4 točka, pa nemaš upad na stranu. Ne trebaš balansirati. Uglavnom, nisam sam spavao nikako. Sad sam spavao 2,5 sata. Mašini, mi smo u Čerima na knap, ako bude parking, neće imati kad ni cigare popušiti. Šta će i prije, doješ ranije, pa čekaj pol sat. Ne, neću ni početi u 8. Hoće, mora početi. Bez prošli put počeo u 8. Ne znam, nemam sata, ostavio telefon u kolme. Evo, ovako znam. Uglavnom, ja se nisam se spremio za suđenje, more li sutra, drugarce, ustajice. More li sutra, šta me ovo boli? More li sutra, ja se nisam spremio. Ja sam popio 20 mg bosaurina, pa meni mozak ne radi. Mada ne znam da li meni uopšte mozak treba na suđenju, to nema pojma. Da li to meni uopšte i treba? Stavio sam žvaku, nešto mi u stomaku s kamen neki se uvalio. Rekao da neću povraćat sad najutrile. Volio se kamen, pa ne to jednostavno, ne ideš na suđenje. Pa ne ideš ti na suđenje drugom, nego ideš na suđenje sebi. Otkle meni suđenje, nikad u životu nisam bio kriv ni zašto. Ovom prilikom pozdrav za moj komši u Kotorsku. Da mu se upiše u HR djelo što je meni spakovo, pretres, progon, suđenje, evo. Da mu se upiše u HR, aha, mogu ja govorit da mu se upiše, ne pita se to mene. HR djelo, HR. Drugi skreći, bož, meni za leđa. Ema, joj, što imaju Golfa četvorku, nisti, oni baš. Bilo ono što me je pasta šestu karavana, evo kad trkaju sa stava, Golf četvorka izvadi. Malo je mu stomaku napito, teško, ali nemam pojma. Ima pored mene žena. Ona oživljava. Znači, ako dobiješ srčani, ona oživljava. Ej, javaj, pribaci mi svjetlo. Ona oživljava, uglavnom nema straha za mene pored ženi. Ona kad to opricne, znači drog ti ispadne. Ali srce mora prokucat. Ovo ti na stomaku iskoči iz želudac, ali srce mora prokucat. Kad ona krene, ljudino. Ti se probudiš oživljena, boli te stomak. Koliko je to jako. Dobro, stao si. Privat to više. Kako ti tu mene lijepo oslika. Joj, kako pa. Ne znam ja, otkada ja znam šta je bilo. Kako neku grubu. Pa nije gruba, nego što moraš. Aj, još privat to. Znači, moramo platiti parking telefonom. Jer ako turiš ovaj banskomat. E, drag, ja vam John ti pojede pare, a ne izda kartu. E, zato ja neću stavljati u baskomat. Uvijek sad ovog za mene. On ne umije preteć. Koji jezik ne poznaješ? Uvijek ovog za mene. Pa da te udarim, stavuš. Znaš ti mene. Ko bi biće? Pa valjda onaj što je bio iza nas. Pa šta bi biće? Jel normalan? Pa eto nešto se buni. Pa šta se buni? Kako da se... Šta?
šta vi glasam previše smotan. Hajde kad se pribijem tam što više. Hajde da vidim gdje sam. Ma parkiru ne mere bi bolji. Ništa, moram ići koliko sati. 7:30, mora jedna cigara, a moram prvo platiti parking. Hajde daj. Suđenje je završeno. Nije ni počelo, ali je završeno. Majko za mene. Ništa, mi se gori poredali u neku drugu sudnicu, nije onu prvu. Ovo je sad neka drugačija, gotivnija malo. Ode mi 2 marke, ja uplatio parking 2 marke. Ne možeš više na telefonu platiti od 2 marke, kada je 120 minuta, 60 minuta je sat, to jest marka. Ja 2 marke na telefon otkinim. Mogao sam i marku, nisam znao šta će biti. Pa došli su, svi su došli koji trebaju doći. Ali suđenje je odloženo. Jer su oni... Oni su bili po tim godišnjim. I sad ima nalaz vještaka. Neuropsijatra koji mene vještačio. I sad navodno nije to dobio ni advokat, a ni tužiteljica. E sad, advokat se ne buni, on je to na brzinu pročitao. Al se buni tužiteljica. Kaže ona, traka je meni vremena da ja proučim. Tužiteljica je tražila da se odloži da bi ona proučila nalaz vještaka zato što ga nije dobila valjda na vrijeme, koji je razlog tome, šta ja znam, ovo je bilo pogodišnji i eto, nije dostavljeno. Uglavnom mjesec i pol još, rekao, ej, ko živ, ko mrtav za mjesec i pol. Pripadajma na tu šteljicu, u oku devlu papira. Rekao, drogi, ja miđa, pa ona ima više papira neg ja. Ja 4 godine se ganjao po tužilaštima tu, predavao ne prijave, pa odbio, pa žalba, pa piši, pa ko je šta radio. I oni su to sve podbijali i rekao, ne, ja više ja... Što sam bio pismen, bio, više ne moram biti pismen. Nema više šta pisat, ne da i gotovo. Uglavnom, suđenje je odgođeno. Ja... Ima u torbi, zapisio sebe advokat i ja vam potvrdio na papiru, ne da. Mislim da je meni zapisio, kako ja ste zaboravio. Ma ja ste odmah zaboravio, čim su rekli, ja se odmah nisam upamtio. Jel 10. ili 11. mjesec? Koji je? 10. mjesec. Koji datum? 22. 10. Pa to ti ured 11. No meni ja u glavi priklopio nešto 11. Rekao, drag, amđa, uvuče me, uzim. Onda je se ovo završili odmah. Aha. Sljedeći put kad dođem, mora opet nešto. Mogu ja biti bolestan, pa ne doći. Ovo je bilo gledat trening. Ovo je gledat trening. Trening je bila bio, eto, drag, jande. Ja čekao mjesec i pol, sad opet mjesec i pol, pa nemam ja to više sad čekat, trebam za to zaboraviti. A ja. To zaboraviti, pa hajde. Šta je ovo ranije ugrijalo, šta je ovo smina? Ha? Kada će danas biti? Koliko je? Pa nije 19.
19 stepeni, ako da ima 20 tipi, šta je ovo? Otvorim ovaj happy go, šta misliš? Žena se naostrala, kaže da se to završi. Koliko ti znaš, hoće se završiti povoljno, nepovoljno. Žena se spremila da završi se. Nek se više završi. Kaže žena, nek se više završi, ba ne mreš da završi. Curca nam se pogrumetala, ostala kod kuće i ona ne priča. Ona ne priča puno, ali ona čuje šta mi pričamo i onda pripala se, vidi, odosmo oba dvoje i čula je gdje odosmo. Mogu ja izaći ikako na ovaj put? Kad će meni neko svirat. Ovo, malo ovdje neugodno izaći. Viče žena kad je custa se pogrumetala, zbunula se, ne, ona ne govori. Znaš, ona ne govori šta osjeća, ali vidiš da se... Pa te boji se, dijete. Boji se, pogubila se, znaš. Od onda pretresa, kako su nas ogledali, ono radili, ona ima strah u sebe i gotovo, to je... Znaš, ti nije 100 puta redio se toga... Pa ne znam, sam bio uopšte na sumu. Pošto sam ja po 20 mg od tog busaurina, drugog obdža, ne znam, nisam bio. Viče meni sudija, jeste kaže spremni za suđenje. Jeste kaže spremni da prisustvujete suđenju. Mislim sam u sebi, ja se raspadam, nisam se naspavao, kamen se uvalio u želudac. Viče mi, ovo sam bolestan, ali ja ću probati da prisustvujem. Pa kaže jeste spremni. Pa rekao sam ti da se potrudi. Noga te brez, nisam spreman i ti odložiš, ne odlaži. Eto, odložiš je zbog drugog razloga. Ma pripala me tu štajica ovako od jeblo papira. Rekao, dragi mamiđa, gdje skupite tolke papire? Gle, meni sad ne papira, ništa piše u njima, šta se oni to spremali? Gdje volko papira, 4 godine se borio, nema pola od toga. Nešto mi se to ne sviđa, previše papira, ima, treba odvat. Treba ono odvat, staćenjom oko papira. Šta će ti toliko, oko papira, šta će ti toliko papira? Treba ovako 2-3 papirća. A ja, to je toliko papira, ovaj ja to nosat. Znaš ti koliko je to teško, koliko deblo, to ima 5-6 kila, ako ne ajuši. Neka tu štajica smrknuta. Ali ja ću nju omekšat. Ja kamen omekšam da ne menem tu štajicu omekšat. Ja ću omekšat. Samo meni treba više puta da se ovo odloži. Da se ovo više puta odloži, da ja tu štajicu omekšam. Šalim se, nemaš ti nju omekšat. No je ona tru, ona upravila svoje. Ona mene da zatvori. Poistiha, polako. Polako, čekaj. Čekaj, tandir, tandir bona malo, tandir. Uglavnom, evo, vraćamo se kući, nekako blesavo ispade i ne znam što smo išli. Jele svina. U mene se žena šokirala, njoj treba elektrošoker uključiti na struj da dođe sebi. Njoj ništa jasno nije. Pošto nju iščerali, ne mre, kaže, nemaš ti kad bi, ti si sjedo, kaj izađi sunce, ti bi pozvana po potrebu. Ček, puno, gdje su drugi sjedoci? Pa ko će mi sud, nema svjedoka. Viđel ti kakvog svjedoka bo ona? Nije nikog bilo. Pa kako će na tu šteca izaći nakrast nas troje? Advokat, ja i ti. Kako mislio na tu šteca izaći? Doduše ona ovakve papire, debele. Ona sama nas troje, pa nema šansu. Ona. Kako će ona izaći nakrast? Oj, joj, braću.
Kako je to suđenje, dragi Anđa? Oni nemaju ni jednog svjedoka. Treba nafatati ljudi, nafataj neđe. Niđe ni jednog svjedoka, ne, tuštajca sama. Ja mislim da je nju stid Boga. Ja mislim da je tuštajcu stid, a šta će, mora raditi svoj posao. Ja mislim da je nju stid. Ali eto šta ćeš. Ode meni 2 marke na parking. Ja rekao, ja mislio i 3 marke uplotka, ne veš više od 2. Ukucaš na telefon neki kod, tablice svoje, rekao, ne ješ više na ovaj bankomat. Ja jednom 2 marke ubacio, meni proguta 2 marke, niti onaj papirić, niti mi vrati pare, ukrade mi 2 marke, ko da mi ukro 200, rekao, ne ješ više. I ono, kucaš na telefon poruku, rekao, ne ješ više ubacivat u taj tempomat, sad radi, sad ne radi, rekao, ne ješ više, jednom si ukro, ne ješ više nikad. Ne. Kod da su znovu reći, mogu sam i marku ubaciti. Ja mislio i 3, kaže, žena, ne mereš 3, piše samo 120 minuta, kaže, najviše na tu epic dobu. Pa ne mogu ti ovaj sudnice izlaz tam, mora biti suđenje 3 sata, ne mogu ti ovaj sudnice, red, šta će reći sudi? Druže sudija, mogla ja ići u plat parking? Aj jo, isto kao kad bi rekao druže sudija, mogla ja izaći napolj ispušt cigar. Nema tebi izaći. Nema tebi izaći, čovječe Boži. Aj joj, braćo mila, nisam se naspavao. Nisam se naspavao, onaj Jugoslovenija, ne znam šta će sa njim. Aj šta čovjek priča tamo, ono video ocinu, majko moja. Pa ja nisam protiv istine, ono što je istina. Slobodno reci o meni šta god je istina. A šta se to izmišlja, šta se to laži, pa se pojavljuje neka... Kako nam cvijeće neko? Šta se pojavljuje? Najljepše ruže neka. Neka se pojavljuje u komentarima najljepše ruže, ko bi vam ona znao šta je bilo u Kotorsku. Pa ti ona tam piše, ja kraj njega znam, ja znam šta je tu bilo. Ja ušao tam, rekao, imao kakav video da vidim ko je. I sad bubači ona, ima nešto što jest, ali pola od toga nije. Nešto je to ona haman čula od njekog ko je, šta je. I sad to tamo kod Jugoslovena se piše da je tam nešto ovo, a ja znam da nije tu, razumijem. Nešto ona to načula, nema ona tačne informacije, neko je to njoj nešto pričao. Znate ono, kroz selo kad nešto se probaci, od usta do usta nešto se izmijeni, tam doje 5-10. Rekao, ma otkle tebi pravo, kako bi? Kako bi? Najljepše ruže. Najljepše ruže, YouTube account. Ima neki video, nešto snima ružama, a nema niđe lica, rekao, da mi vidim, ko je ova dživraka? Pa dživraka, kad pričaš o meni... Pa ne, može biti muškarac. Ne smiješ pričat o meni, moraš tačno znat šta je istina. Jer se krije isto kao Jugoslovin. Znači, moraš tačno znat šta je istina da bi ti pričao o meni tam nekome nešto. Ne mere, ovako onako, šta ću kupiti? Sa sira. Sira? Ja. Vidi, haj kupi. Vidi, haj kupi, evo je sparkirao ovde. Ako kome bude napol, prijeću tam na onu stranu. Dobro. Pošto sam stao gdje ne treba. Okej. Šta je, dida?
Oš vam, ne mereš vam, ja zauzeo mjesto. I ne mereš ući u pijacu, da si još toliko idi tam na drugo mjesto. A je, da ćeš nam kupi sir. Koliko je sati? 8:39, pa trebalo bi to. Evo, ima onaj što prodaje motuša, neću da kupi. Nisam dvije pijace kupio, nema će se kuzio s pogača. Nema. Ili moram kup duhanu, nešto se mota ili cigare, nema šanse udavi. Udavi me načisto. Nema šanse nikakve. E, imam, nisam ispušio. Zapalim pokoju nekad, nema. Bio je prije duhan dobar, sad se nešto pokvarilo. Nije dočekao, vjerovatno, nego... Vjerovatno je do toga gdje on kupi to, došlo do neke promjene. Ma nema, udavite, dragi Amidža. Na, šta bibi ćeš koji? Šta bibi, kome bibi ćeš? Boga mi će danas ugrijat, koliko vidim, 19 stepeni, ali zašto je u kolima, kod je 25, automatska klima. Evo ide žena, šta je, baš se okasno? Šta je, nema? Nema, ni žene uopšte. Gde je Ami? Šta? Ja rekao, kad ti iščepi? Pa nema je. Čudi me, svake pijace ima. Slaba je nešto pijace. Nije šta bolest. Ne znam, tamo gdje ono voće i povrće, isto nešto skoro stvari, nema skoro nikako. I gdje mlijeko je tim nije čim prezident. Ma ide narod po prodavcama, tržim centrima, kupuje. Nekad je bila pijaca, bude narod tu, hej, hoj. Razumiješ? Nema, bude slabo ono, nešto. Bude ona, bude... Bude većina oni stari ljudi, dođu malo. Prohodaju, malo se druže ljudi s ljudima, ima tam neka i ćevapčinca stali s jednom pa se druže ljudi, ovi stariji. Nema i to. Ona je stari ljudi, Jasmina. Pomrlo, stali. Ima uvijek stariji. A? Nema, inače nešto je slabo. 59. Nećeš napraviti čaj kad dođem u kući, nešto kamen mi se u glavi rekao. Kome ovi sude, ja nekog trebam vozit na sud, ali ja nemam ošća da je to meni. Rekao, nije meni nešto rezlo, ali... Ja nikako nemam ošća da se meni sudi, ljudi. Vičem ja advokatu. Ne mogu od meni sud, znaš koliko je snjegova pala. Doduše nije bilo neki snjegova. To je 2020. bio taj prijetre, 6.8. Znate i koja je ovo godina? 4 godine prošlo. 4 godine. Znači, nema to, pa, znaš koliko je 4 snijega pala, ono kad si duža neko je mala nadna poslovica. Moraš vrat dok nije snijeg, ako je snijeg pao, kada je pada u zabora. U što mi upali zeleno, šta će ovo biti? Ne mogu da vjerujem da sam potrefio u zeleni val. Saš ti meni nešto reći da trebaš kupiti, taj mi reći lijep. Neću. Čudi me. Kako tu? Htjela sam na pijacu nešto sebi kupiti, ali ovo prvo da me curica vidi da sam došla kući. Pa šta su onda na pijacu? Jest. Čime? Nogama. Pa nisi normalna. Pa nisam. Šta ću kupiti? Nije još ići na pijacu. Ne, to nije za javnost. Ja ću ići pješke na pijacu, ima 2 km po ovako. Viš da ovo nešto prižiježi. Jel to nešto baš bitno? Jesu bitno. Toliko bitno? Dobro, nije baš toliko, ali odglađam i krenje vrijeme da kupim. Treba meni, treba curci. Znači, jer... nemoj se odgoditi. Pa što mi idemo kući? Pa zato što hoću da nas curca vidi da smo došli kući. To? Jesu. Možda 10 minuta, sad ona ponovo ići. Gde ne moraš ići, eto kud rekao. Pa gdje ćeš ti 2 km upast na ovako sparinu? Ubit ću, za nić nisam, sad da ne raspravljam. Ha? Pa sad ići ili neš ići? Pa ne znam, neću ići odmah, ajde ti popij čaj, hajmo kuć, hajde. Aha, popij čaj. Jesi.
Ja rekao, sjećaš čaj, sreko. Hoći da nešto neki mi. A eto, ja hoću malo s curcom, budim, pa onda ćemo vidjeti dalje. Eto, suđenje završeno za ovaj mjesec. Nastavak. To se smiješ? Nastavak u idućem. Po što je smiješo, tebi smiješo, onda mi gori ovoj dvije marke za parking. Po što ću, ću plakat? Pa što je smiješo što sam rekao za ovaj mjesec? Ja zašao kući, jesi. Zdrav čitav, jesi. Suđenje za... Kad je suđenje? Što kaže Jugosloven, dao će te ostaviti u zatvoru. Kaže Jugosloven, dao će te osuditi. Eto, nisu, nažalost, nisu ga osudili još, morat će da čeka još. Ne, mislim Jugosloven da ćeš obijel skroz više nego ja dok mene osudi. Pozdrav narode.